tamo. Nemoj, to će onda da poklone odmah. Pa snimaj. Čovek gleda. Šta mi snimamo? Pa je li moguće? Dobro večer. Zdravo, zdravo, kako ste? Dobrodošli u realan svet, ja vas nisam video. Čestitam. Kakav lep par. Došli smo da vas vidimo. Ne, vi ste zajedno baš lep spoj, moramo da priznamo. Odakle dolazite, gde ste bili, što vas čekamo toliko dugo? Bili smo kod moje šminkerke i moje drugarice, sređivala me za emisiju, pre toga smo, ajde malo obilazili danas grad i odmarali, tako da smo spremni za večeras. I šta ste još radili? Odmarali. Rekao je Taki da vam je spremio neke ključeve koje će sada vam da. Da, od stana. A kupio je već stan. Milan, ja imam pitanje za tebe, znam da ti nemaš dlaku na jeziku. Reci mi zašto Alex je pobedila, ti nisi pobedio. Svi su očekivali da ti ćeš pobediti. Ajde, iskreno. Pa, brate, ne... Iskreno, ti nemaš dlaku na jeziku. Pa ne mogu iskreno. A to svi komentarišu, i u live-ovima i svuda. Iskreno rekao, ne bi ni bio ovdje, šalim se. Ne znam, vidim po narodu, po ljudima, po komentarima, po svemu, da sam stvarno pobjednik naroda. Možda i bolje što sam treći bio, možda ne bi tako ni bilo. I osjećam se kao pobjednik, a sad koji je uzeo prvo mjesto, stvarno me ne zanima. Večeras sve što ne želim ni da ih komentarišem, pošto njih nigdje nema, ja i Maja smo uzeli sav ovaj medijski prostor, pa sad neko se briše s Instagrama, pa se neko vraća na Instagram, tako da nek rade ljudi šta hoće, dosta je bilo preko nas. Ti si nju pecnuo. Da, i od bitnih nebitnih. Sad odgovara. Čekaj, ti si pecnuo Aleksandru Amidži show da je gasila komentare, da nam to prokomentarišeš. Zašto gasi komentare na Instagram objavama? To bi nju trebalo pitati. Ako je već omiljena. Zbog negativnih komentara, ne znam, ako si pobjednica si, razumiješ? Čovječe, ja da sam pobjedio, ne da ne bi ugasio komentare, nego, znaš... Šta Maja misli o tome? Moji otključani po prvi put, onda vam sve jasno. Pa ne, stvarno. Evo, nisam iskreno očekivala, ja sam negde navikla da se nosim sa negativnim i lošim komentarima, što mi stvarno nije problem kroz život, ali ovaj put stvarno je sve u superlativu, što mi je drago. Tako da, znaš, negde kad smo unutra i kada smo zatvoreni, totalno možda imamo drugačiju sliku nego kada izađemo. I onda kada izađemo zapravo vidimo kako stoje stvari i kakva je realna situacija. Tako da, ovaj put je, što se mene tiče, sve u fullu. Da, kada si izašla i sad kada si vidjela Bilala onako, a da niste pred kamerama, da ste, možete da budete ono što jeste, ali vidiš neku promjenu na njemu? Pa, mogu samo da kažem da nam je jako lepo, da uopšte nemamo nikakav problem i drago mi je, ok, jeste to par dana, ali ne postoji tenzija između nas, neka postoji onako svojim tokom, mirno, čak je rekao da se osjeća, kako ste rekao da se osjeća? Mirno, spokojno, nevjerovatno. Onda vam je sve jasno. Jel može Maja da bude s nekim ko je miran, ko ne pravi haos? Ja sam miran, ali miran sam u duši trenutno s njom, što je, mnogi bi rekli nemoguće s njom, meni je... Bilal, šta ćeš sa karijerom, Bilal? S karijerom? Da. Pa bit će tu svega, ima sad neki planova, neki sastanaka, na mnogo nekih dijelova, tako da ćemo vidjeti. Kanal YouTube? Još nisam odgovorio, još nisam svoj mobitel uzeo, ne znam šta da radim još, razumiješ, ali bit će svega. Kanal YouTube ugasiš ili radiš sa Majom? Pa nikad to neću ugasiti, možda neću odmah snimat, ali kad ću opet početi. To je moja prva ljubav. Ona je moja zadnja ljubav, možda se to spoji sve zajedno. Majo, šta se dešava sa operacijom koju si najavila? To mi je tako. Ništa, ja stojim iza toga. Vi znate da ja stvarno nemam problem sa tim. Ja nekako nikad se nisam libila da uradim nešto što želim. Mislim da je potpuno normalno da u 21. veku žena uradi na sebi ono što želi, ako je to u nekim granicama normale. Tako da, ja bih iskreno voljela, sad da li će se to desiti za mjesec dana, za 2 ili za par dana, vidjet ćemo, ali potom, ne žurim, stvarno sam zadovoljna svojim izgledom i negde sam više onako ovde ispunjenija
Tako da, trenutno mi je lepo, nemam baš ono potrebu za tih stvari. Bila ti kada si ulazio, ako se sećam, imao si neki natpis na stomaku, je li tako bilo? Neka nalepnica je bila? Tetovaža. Koga si prozivao tu? Sve? Ne, tad sam si rekao neki klan, fut, a tako nešto mislim da su bile. Sad mi je krivo što se ja nisam pripremio pa da se setim šta si napisao, ali si prozivao... A to i dalje na stomaku, to je tetovaža? Ne, to je bila nalepnica. 3 djevojke. Mislim da je tu bila Anđela Plava, Anita i ne znam ko je bila treća, ali Anita je tu bila glavna, ali smo imali tad neki haos. Mastur je baš bio tu među tim novinarima, tako da to je bilo zbog toga, nije nešto ni bitno. A kako ste odlučivali da se pomjerite posle svega toga? Iznenadila me, došla na svadbu kod drugarice dan posle realitija, stvarno sam bio šokiran i iznenađen u isto vrijeme. Poljubili smo se na tom prvom plesu. Da. Tako da, dok se nismo odvojili minutu. Da, nije očekivao da ću doći. Ja sam negdje to i rekla da ću uraditi, ali negdje sve što onako zacrtam, ja to i ostvarim. Ali nije to nikakav sad neka, znaš, kao eto, to sam zacrtala, nego svako sam osjetila, eto, iznutra da treba to da uradim i... Iskreno. Ja moram da te pitam, videli smo onaj live gdje si bila kod Bilala u restoranu, da si obukla na opremu bez šminke. Da li bi sebe mogla da zamisliš u toj ulozi u budućnosti? Da budeš normalna, obična devojka koja će biti udata i... Eto. Ja prvo nisam normalna, da se razumemo. Ali vidi, ja sam neko ko je stvarno sebe godinama i godinama gradio i izgradio svoje ime i prezime. Što na negativan, što na pozitivan način. Negde sam neko ko uvek važi za doteranu sređenu devojku, ali naravno da mi nije problem da se pojavim u prirodnom izdanju, jer je to nešto što je sastavni deo života. Tako da, ja sam pokazala samo da sam devojka koja nema komplekse, koja nije neki, da kažem onako, devojka koja drži primitivan stav da ne može da uradi nešto što rade normalni ljudi, obični, normalni, tako da mislim da je to stvarno okej. Kako se snašla? Pitamo dečka. Kako se snašla u onoj kuhinji, u spremanju hrane? Fantastične ćevape, a kakvi su nemoguće da budu loši. Otac je zadovoljan, rekao je prošla probni rad, uklopila se sa mojima kao ja sa njenom porodicom, gotovo i mama pored takija, to mi je drago, i sve se sklopilo, ljudi u Sarajevu nas tako lijepo primaju, kaže ona da nigdje nije bilo ljepše, sve, svaki moment, sve je bilo sjajno. Sad kako će se nastaviti, volio bih tako da se nastavi. Jel niste imali, evo moram da vas pitam iskreno, da niste imali ni jednu raspravu ili svađu za ovo vreme dok ste zajedno? Bilo je možda nešto 5 minuta i to je sve što je trajalo. Oko čega? Čak nije bila ni rasprava, nego baš neka glupa. Oko nekih starih stvari, ali to je sada sve... To je bio razgovor. Znači da Maja je ljubomorna, ali tako? Pa jest ljubomorna. Jesam, to je u mojoj prirodi, ali nije sad ništa to u nekoj količini kao što je bilo ranije. Jer ne daje mi povoda. Ja njega jako poznajem, pa vidim da Bilal ovaj put ti si se vratio, mnogo si bio miran i dobar. Ti si baš zaslužio da pobediš, a kako si odlučio da budeš toliko miran? Nije mi zato što sam baš vjerovao u sebe. Ne može me nijedan, neću reći indijanac, nego za drugar isprovocirati, nikako, znam svi šta radi, a ja njih mogu isprovocirati kad čuti. To je bilo, kako da ti kažem, baš nešto jako od mene unutra. I vidjelo se, znao sam i prije par mjeseci pred kraj kako će se odvijati situacija. Negdje sam i znao ko će pobijediti. Znaš, očekuje, vidimo neke stvari unutra koje ljudi vani ne vide. Po meni nije zaslužio sam samo ja. Po meni, može li da ja griješim, razumiješ? To svi znaju. Ali ako ja griješim, onda griješi većina naroda. Znaš kako, po mom mišljenju, naravno, ja čestitam, ali realno nije. Jer čim ti prespavaš pola realitija... Po meni je više iskreno zaslužila i Ana, izvini, i Car. Evo, Car je Buban pričao, bio u svakoj temi, komentari su, a na primjer Alex spavala, nikad nisam vidio nju da priča, više i on nju branio za tim crnim stolom. Ne znam stvarno šta je to uradila, osim što je prevarila Dejana, što ga je ostavila. Evo, neko kaže zbog čega. Da, jeste, za crnim stolom zaista više nikada... Više mi je Filip zaslužio nego ona. Za crnim stolom nikada nije bila aktivna, uvijek su tu neki odgovori, pa mislim, pa znate, nekako nedovoljno jak vokabular za jednu mladu devojku koja
mislim da ima dovoljno iskustva kroz reality, da ne kažem kroz život, ali nekako bih se složila da stvarno i Filip, i Ana Ćurčić, i ja... I ti, definitivno, da, nemoj biti skromna. Ali narod kaže da Alex je, da kažem, najgluplja devojka koja se pojavila u realitiju. Da li vi se složite s tim? Ne, ja mislim da je ona stvarno inteligentna. Inteligentna. Ali to nije nešto pokazala u realitiju. Ali jeste inteligentna. A kako se odlučio da je inteligentna kad nije to pokazala u realitiju? Inteligentna, evo čim je pobjedila. Kako god, na koji god način ona je pobjedila. Ja nisam, razumiješ, mi nije krivo iskreno. Ali opet, kad vidim vani kakva je situacija, ne želim izaći. Gde ćete potrošiti pare od honorara? To uskoro će biti leže na račun. Šta ćete da radite s tim? Ja sam već potrošila. Nisam, prvi put ću to da odradim dosta pametnije. Mislim da sam u ovoj sezoni zaista ispala pametno što se tiče nekih stvari. Tako da ovaj put ne kažem da neću trošiti. Naravno, ja volim sebe i uvek uložim u sebe i te neke stvari koje mi u datom trenutku čine zadovoljstvo, ali možda ću to otvorim dalje neki lokal ili neki salon. Vidjet ćemo, uglavnom nešto ću da smislim pametno, pa o tom potom. Maja, se seliš kod njega? Maja, da li se seliš kod njega? Pa vidjet ćemo. U Sarajevu tamo. Vidjet ćemo. Dobro, mi nećemo. Danas je samo osvanula vest da Car i Alex nisu u dobrim odnosima i odmah se spekuliše da se ti umešala prst. Ne, odmah su to oglasili se da je sve u redu, kao slučajno su se blokirali. A, slučajno? Malo prije sam ti to prokomentarisao, svi žele na svaki mogući način, sad do nekog hajpa, do nečeg, ali nemaju prostora od nas dvoje, tako da ne radi šta hoće. Evo, koliko su ljudi pričali da će meni biti zajedno, ne spominje samo njih dvoje, nego većinu drugara. Ja i ona nismo jednom to rekli, niti smo rekli da ćemo se vidjeti. Mi smo se odvojili minutu. Minutu se nismo. Ne vjerujem da ćemo se odvajati. Da, ja iskreno ne bih komentarisala te stvari, ne bih davala na značaj, jer nekako mislim da, s obzirom, eto, pominjamo i pobedu i sve te neke stvari bi trebali da budu u trendingu, onako neko prve zvanične vesti, a nekako mi se tu senci. Sad zbog čega, ja stvarno nemam pojma, ali... Pitaš se. Ali mislim da kad majkica nastupi na scenu, sve pada u vodu. Tako je, tako. Zaista se ne bih bavila ko će šta da radi, nek ljudi uživaju u svom životu, želim svakome sreću, radost i to je to. Bili su i Novak Đoković i Jokić. Mi smo se tu malo ugurali, ali ovi ostali stvarno katastrofa, pošto u zadruzi, od kad traje zadruga, svaki pobjednik je bio broj 1 u trendingu. Ove godine pobjednica nije ušla nikako, tako da, znaš, ima dosta nekih statistika, analitika, stvari, mogu sad 20 nekih argumenata nabrojati, ali ne bi da se toliko sad petljamo tu i da se miješa. I evo samo za kraj mi recite, Majo, će biti neka tužba za nekog, neko zaslužio? Zaslužili su mnogi, ali ja nisam cinkaroš, nikada se nisam bavila tim stvarima. Da sam htjela to da radim, mogla sam naravno i kada sam doživljavala agresiju i verbalno nasilje od strane Anđele, od strane pa i Filipa u pojedinim trenucima, ali stvarno ne bavim se tim stvarima. Ako budem poželjela da rešim nekad nešto, mislim da do toga stvarno neće dolaziti, jer ja sve to ostavljam tamo gde je to i počelo, tako da hoću da uživam u životu, a ne da se bavim za drugarima i koje kakvim nebitnim ličnostima van realitija, jer prosto reality je reality, spoljni svet je spoljni svet. Ja zaista od svog lepog života nemam vremena za to. Svakom čas. Odlično. Da je došao da prebije Bilala. Zašto? Neće valjda da ga hapsi sa ovim. Pa da, zato što nije video ćerku 2 nedelje. Za koga su te lisice spremne? Za jednu bejbicu. Taki, pa šta je bre ovo? Koje? Kakve su to lisice? Ja sam od tebe svašta navikao, ali nisam navikao na lisice. Pa svako nešto voli. Za svakog po nešto. Čekaj, je li istina da si došao ovde večeras? Da se obračunaš kako već? Protiv koga? Sa Bilalom. Je li istina ono što se piše? Tamo, to je bila jedan divan dečko. Sad smo bili u Sarajevu, baš sam vidio na nekoj zabavi, tu smo se sreli, malo bolje upoznali, sve u najboljem mogućem redu.
Ma kako sad to sve najbolje mogućem redu? U jednom trenutku ništa... Ne, kažu da si ljud zato što Maja ne dolazi već dugo kući, tamo je, možda i ostane tamo, pa ti je možda to malo... Mi smo skupa tamo, samo što sam ja morao nešto doći ranije jedan dan, ali potom. I kažu da ih ubeđaš da ostanu u Beogradu, je li to istina? Da ne bi volao da Maja bude daleko kao jedinica ipak? Naravno, ja volim čak da uvek bude u mene blizu. Već godinama u reality odvojeni smo, pa bi malo više volio da provedemo vremena zajedno. Taki, šta ima novo? Šta ima novo kod Maje? Ajde da nam malo ispričaš. Kad je Maja došla kući, jeste malo pričali... Došla je kući... Kako je protekao poklon, darivanje? Ona je došla kući, prespavala i sutra dan sam ja nešto zujao po gradu, završavao obaveze i došla sam uveče i ona je imala telefonski poziv sa nekom drugaricom. Ja kažem, hoće da naručimo nešto da jedem, kaže da. I ona priča, kaže, došla bi, kaže, ali nemam prevoz. Kažem, a gdje treba da ideš? Kaže, udaj mi se najbolja drugarica sutra. Gdje? U Sarajevo. Pa reci joj, kažem, dolazimo. Kažem, molim, daj mi na telefon. I kažem, kada je svadba? Kaže, u 16 časova. Kaže, mi smo u 17 časova na svadbu. I ja da ispunim ćerke, sve moje prohtjeve, upalio sam auto i otišao sam. I super smo se proveli, mogu reći. Lepo, lepo. Kakva je porodica Bilalova? To nas zanima. Kako su tebe prihvatili? Ne, nisam upoznao. A nisi ih upoznao? Ne, ja sam spavao tu noć. Otišao sam do grada i tu sam upoznao neku curu, onda sam mi otišao u neki drugi klub i... Znači, Sofija Una je u drugom planu. A Sofija Una je uvijek u prvom planu. A umeđu vremenu... Šta je sa tobom i sa Sofijom? Šta se dešava između vas? Mi smo veliki prijatelji i tako. A jesi ti sa svima prijatelj taki? Aj, Gorane, znate me godinama. Prijatelji sa povlasticom. Super devojka, on je sve najlepše. Dobro, a mene zanima ovaj deo malo više oko Maje i Bilala i sve. Ima li tu, sa tvoje strane, sa tvoje tačke gledišta, je li ima tu neke ljubavi, budućnosti, nečega ili će i to biti, što bi rekla pesma, još jedna u nizu? Znate šta, oni su tek stupili u, co kaže, van onog realitija da se druže, da vidite šta je realan život, a ne tamo platiti stanove, iditi u shopping, hrana, sve to je već nešto drugo. Vidim da je on super prema njoj, da je pažljiv i to sve. Što sam ja vidio u tih par sati koliko sam ja proveo sa njima. Evo sad su negde u gradu i sad sam došao samo da im donesem ključeva stana i ja idem sve. Wow, znači stan dobijaju. Ne, dobro, možda Maja ključeva stan. Ma ne, on je stvarno divan jedan dečko i Maja kaže da je upoznala njene roditelje, kaže da su jedni fini, kulturni ljudi, lepo se prihvatili dole. Ali to su dečija posla, o tom potom, šta će biti, vidjet ćemo. Šta će da se izvodi svega toga. Videli smo. Ako Maja ostane trudna. Da. Može, ja da čekam da Maja ostane trudna. Kako mogu da šetam od Sarajeva, da šetam Junić. Naravno, to jeste lepo. To bi zaokružio ceo ovaj moj mozaik i to bi bilo šlag na tortu. A jel bi, mislim, negde jel ti drago što bi to, recimo, dete bilo njeno i Bilalovo, ili... To je moje unuče, to se nema. To je Majino dete. Kada će biti Bilal, Janko, Marko, ne znam. Naravno, Bilal, ja sam uvijek njemu o tom dečku sve najlepše rekao. Na ove večer on nije se pozdravio sa bratom i sestrom, on je došao koliko me ceni, prvo se sa mnom pozdravio, posle, a dečko me samo jednom video 2 puta preko video kola. Znači da me ceni, ne me poštuje. Mi smo videli da Maja se šalila, naravno pravi ćevape, radila bi u restoranu. Kako bi ti reagovao kada bi ona rešila da stopira ovaj svoj život koji sada vodi, da kaže bit ću udata žena, idem u Sarajevo, bavit ću se ugostiteljstvom i kako bi reagovao kada bi napravila takvu odluku? Da, to je Majin život, ali ja mislim da Maja ne bi menjala. Ovo je sad, ipak je Maja sad jedna od najpopularnijih cura u ovom regionu. Znate da, evo, sad sam kupio novine, sve moguće novine su Maji Marinković. Nije, to je Maja posljeda jedan veliku popularnosti. Sad, zbog nečega to da... Zapostavi, da, ali ljubav je čudo, brak je čudo. Naravno, ja Maju podržavam uvek u svojim vezama. Ne u onim lošim, dečko je pažljiv i dobar prema njoj za sada. Vidjet ćemo šta će se krije iza svega toga. Je Zvezdan pokušavao da dobije Maju, to svi polemišu. Da li on pokušao da je zove, tako smo čuli, da dođe do nje. Šta znaš o tome? Ne znam ništa. Ne znam da je on sa onom njegov, ne znam kako se zove ta devojka. Anđela. Ma ne vidim.
tako da nisam upućen u takvu stvar. Kažu Majaga. Moj telefon je bio sve vreme kod mene, tako da nijedna poruka nije stigla da se neko potpisao kao Zvezda. Potpisuju se Janko, piše, znate već mi svi novinari dobijamo svakakve i pretnje i ovo i ono, ali tako nešto nije sam dobio. Juče sam predao Maj njen telefon u ruku, znači sve vreme, telefon već 5 godina stoji kod mene u sefu Majin telefon. Ja već okačim klipu, već šta to treba da odrađujem preko Maja. Maja ima poverenje u mene da ja nikad to ne bi zloupotrebio. Znači nije. Šta se dešava sa silikonskom zadnjicom? Pa ja nisam za to, ali vi znate bilo dobro kakva Maja. Je li rešila? Pa ja mislim da nije rešila. Pa ćemo sad da je pitamo kad dođe. Malo da ode i na more, ali ipak to su ožiljci, to već. Ja mislim da od tog posla nema ništa. Ja se nadam da od tog posla nema ništa. Lažem samog sebe. Lažem sebe da mogu bez tebe. Kako ide ovo? Kako ćeš ti na kraju oženiti neku bivšu zadrugarku? Pa nikad se ne znam. Je li ima nekih insinuacija na to? Ne, imam jednu drugaricu s kojom se već služim duže vreme, ali potom. A šta će vi? Vi znate da ja non stop izladim po klubu. Ko će to da trpi sve? Ja sam čovjek modernih shvatanja. Šta smo hteli da pitamo, evo, polemiše se da li će biti sedmica, da li je Maja pričala nešto o tome, da li bi ušla u sedmicu, šta se tu dešava? Vjerujte mi da ja s Majom nisam progovorio 5 rečenica. Išli smo do mora, do Sarajeva 7 sati, promašali smo neki put, padala je kiša umjesto u Sarajevo, mi je otišli u Zenicu. A dok smo se vratili, tako da je ona prespavala, toliko je Maja umorna, iscrpljena, vidite koliko je Maja oslabila u zadu sveta. Tako da čuvam je energiju da ona stasa i da bude prava, ona Maja neki stara. Super. Hvala lepo. Čekamo Maju da dođe. Nadam se da će biti i Zadog se malo u nekom možda drugom profilu, ali ipak narod obožava da gleda Zadog i to je veliki rejon. Maja dobija poruke širom sveta, oni su oduševljeni. Sada smo bili u Sarajevu 2 dana. Verujte mi, Gorane, da ja nisam mogao da prođem, da ni me ljudi nisu počastili, da li baklava, da li je to neki suvenir. Pogotovo tek ja sam mimo Maje bio su dole. Svi Maja, taki Maja. Naši ljudi dole obožavaju. Odlično. Veliki pozdrav za Sarajevo. Evo, veliki pozdrav za Sarajevo i hvala.